Il prossimo lunedì saranno su Neve da Govore in Manasata. Dan Spremo Carriero u Fifi Dvajs 2. Sada ja nemam, mislim, ne znam sa kojim klubom da pravim karijeru, a sada nemam ni jedan izbor, pa na primer, ja se ne znam ko bi to mogao da bude klub. Mislim, stvarno ne znam. Ali možda i neka druga liga. Na primer, Nemačka, Engleska, Francuska. Neko još? U šopu iza. A gde ti piše da ti? Evo ovde, ovako, gore. Da. Da. Če ti kad neko uđenja u šapi? Ne, hoću da... I sada, ja sada ne znam sa kojim klubom da pravim. Može to da bude Nemačka liga, Francuska liga, Engleska liga, Španska liga, Italijanska liga i tako to. Ali naravno nećemo da kopiramo te neke džubere koje prave tako za karijeru. Sa nekim klubovima, mi ćemo prema svoju karijeru. Tako da, ajde da vidimo prvo klubova kojih ima. Dobro, nema baš. Dobro, nije bitno. Nije u drugoj, u Francuskoj ligi nema. Sad ne znam da li da pravimo karijeru sa Frankfurtom. Rapid Frankfurt ima dobre igrače, nisu neko Ligi šampiona i to sve, ali ne znam baš da ih izaberem. Bayern nećemo jer je preklub opet i Borussia Dortmund nećemo. Nećemo Nemačku ligu. Sada, englesku ligu, mi možemo, ja bi sa drugom, neka druga liga engleska, druga liga engleske, naprimer možda Fulham, što ima Mitrovića, koji ima Mitrovića, ja mislim da bi bilo dobro da imamo Fulham. Nećemo ništa da povećavamo, samo euro smo namestili. Možemo da počnemo sa karijerom, iako smo drugoligaši, ali nema veze. Ja mislim da bih mogli da odemo u Premier ligu opet. Napravit ćemo neke dobre transfere i ja mislim, nadam se da bismo mogli da odemo u tu prvu ligu, Premier ligu zapravo. Samo čekamo sada da me učita, možda znam sad, možda nekome je smoralo učitavanje meni, ali dobro. Imam već u mojoj glavi transfere. Sad ćemo da vidimo, samo da izgledamo odavde. Evo ga. Neću da pišem naravno ime i prezime jer ovdje. Izabrat ćemo ovaj kup jer najpotpunije mislim da bismo mogli da osvojimo ovaj kup, iskreno. Idemo odmah na transfere, samo da imamo tim. Tu je Mitrović, ima tu dobrih vodom igrača. Wilson koji je prešao u Fulham. Ok, nemamo baš neki dobro golmana, ali dobro. Ja imam već igrača koje mogu, već imam u glavi koje igrače možemo da dovedemo. Evo, prvi igrač, sad ne znam baš kako se piše, ali...
E, ja, prvi igrač koji bi mogao da bude, to je Palmer. Palmer, mladi igrač iz Manchester City-a i mislim da bi imao potencijala u Fulhamu. Tako da sad idemo da dovedemo Palmera. I mislim da će Palmer biti dobro pojačanje za Fulham, mislim za nas. Tu je Pepe Guardiola. Neću ovo da skipam. Tako da ajmo. Ok, sad već možemo da skipamo. Palmer, evo, 19-godišnjak. Mislim da može najmanje da vredi nekih 7 miliona. Da li Pepe Guardiola to prihvata? Prihvata Pepe Guardiola to. Dovodimo Palmera, dovešemo još jednog igrača, neću vam otkrivam koga, ali mislim vidit ćete. Možda ga neki znaju, možda ga neki ne znaju. Ko prate futbol znači ga. Oni koji prate futbol znači ga. I tu Premier Ligu i to, oni će znati. Idemo da mu damo platu, pa šta ja znam, negde oko 30.000. Odgovor tu Palmeru. Palmer je naš novi igrač, sad idemo po još jednog isto dobrog igrača. Ja ne znam kako se piše, ali ajde da vidimo. Izvinite. Idemo bolje da tražimo ovako nego da tražimo kako se zove. Mislim, Colvena tražimo. Colven koji je... Evo ga, Colven. Mladi igrač, devetogodišnjak. Izvinjavam se. Mislim da bi imao potencijal ovako. Ne možemo da dovedemo Colvena. Ne znam zašto, ali ne možemo da dovedemo Colvena izgleda. Možda tu neke ne. Idemo da vidimo da li možemo s nekim mladi igrače da uvedemo. E, sada ovde možda i nađemo nekog. Neki dobri igrače. Gledajte, ja sad imam jednog igrača, on je iz Chelsea-a, Chaloba, igra odbranu. Nama bi to dobro došlo, ali ja sad ne znam da li bi on želeo da dođe kod nas. Opet, čekajte. Čekajte, izvinjam se, ispreznam se joystick, sad ćemo to namisnimo. Izvinjam se, stvarno. E tako. Samo da ga nađem, evo ga. Chaloba, a sad ja ne znam da li bi Chaloba htjela da pređe. Da, može. Tako da... Samo da vidimo da za koliko bi mogli da mu platimo. Mislim, koliko bi mu trebalo, koliko on košta Chaloba. Sad ćemo vidimo. Ajde ovako ćemo. Mi ćemo da im damo nekog igrača. Nekog odbranbenog igrača. Samo da vidimo... koga... A što snimaš YouTube? Ne snosim da snimaš YouTube. Nisam te snimao nego gledam ti live. A ti si bio taj jajan? Ja! A sad ću YouTube isto da te pogleda. Posle sam im poruku. Rekao sam da seks na ovoj nasilje radi. Šali se, šala. New Justin Trump, bok ti. Šta
Šta si radiš kamerom? Nima, izvinjam se, ima malo problema, ne vidi se baš nešto lepo. Ajde to gledaj da se namesti. Čekajte. Nadam se da vidite, pošto ne znam kako da vam bolje snimim. Čalaba će izgleda biti naš mali igrač. Tako da, dobro, sad smo napravili dobre transfere. E sada, mi kad bismo mogli da ovaj kup što sad igramo podelimo, ne možemo da igramo ovakvom postavom. Samo da vidimo sa kojom možemo da igramo. Palmer tu može odmah da uđe. Iako Palmer, ja mislim da nije to njegova baš pozicija, ali dobro, Palmer. I Čaloba. Čaloba tu može da igra. Palmer, samo da ga na... Dobro, Mitrović. Sada ja mislim da kada bismo našli nekog free agenta. Dobro, sad se da napravim. Samo da vidimo, evo ga, free agent. Agent, da promenim se. Treba nam neki striker dobar. Dobar strajker, čekajte, sad ćemo da vidimo ovako, pošto mi je počela sezona, pa i ne mislim da je neko stavio free agenta, nekog dobrog igrača, da. Nema bukvalno dobrih igrača. Mi možemo da krenemo na utakmicu. Čekajte, imam malo problema, vidim se. Igrat ćemo kup, nećemo da igramo ove utakmice, pošto iskreno... Ne bi iskreno da igramo ove utakmice. Sad ćemo da skipamo ovo. Evo, pobeđujemo, da. Dobro, to je dobro. Da li će biti treće? Da. Sad ulazimo u polufinale, koliko ja znam. Da li možemo i finale, da li možemo čak da su i novi kup? Pitanje je, možemo, spravili smo kup, dobili smo 5 miliona i nešto, ne znam, 5 miliona i 300, valjda, na početku je pisalo. Evo sad samo da prođe. Januar. Ako ovo opcija, jeste, januar je. Najde, izvinjujem se. Evo ga, sad će utakmica koju sad trebamo da igramo. Evo samo da prođe još ovo, da možemo da pobedimo. Da, 2-1 pobeda, lagano. Sada možemo čak da vidimo. Vidimo da li ima nekih ponuda za naše igrače. Ima. Ne, nema. Nema, nažalost, veli su mi isto neko traži Jacksona, ali izgleda ne žele više. Sada, koga ja isto mislim da bismo mogli da dovedemo. Čekajte. Samo da namestim, izvinim se. Tako. Idemo, kako, ja kad, na primjer, tražim nekog dobrog napadača, na primjer strajkera. Ja uvek odem u nemačku ligu i samo kliknem i vidim koji igrač mogu da dovedem. A Bima možem da nam bude prvi. Mislim, ja sam njega jednom doveo, ocen overall mu je 67. Ali za naš tim trenutno sada bi bio on baš onako dobar. Da se vidimo. Imamo 6 miliona, mislim,
On može da košta 2 miliona najmanje. Traži nam nje... Dobro, za mala para nam ga traži, mi ćemo ovo da prihvatimo. Iako je on opet igrač koji ovaj... koji se nešto nije tako zagledljivo u toj muškoj ligi. Ali ima dobar, ima brzi to sve. Tako da, 4 sezone u Fulhamu, to njemu odgovara. Ajmo. Spekt, 13.000 plata, zanimljivo. Dobro. Tako da, ajmo da vidimo da li imamo još nekog izbora. Koga bismo sad mogli da dovedemo? Nekog mladog Italijanca, na primer. Sve mlada nam igra. Ako sam izabrao italijansku ligu, jesam? Jesam, dobro. Nekog mladog Bašić. Trebat neki, ne znam. Prvi put čujem. Dobro. Elmas je isto dobar igrač, ali opet Gundogan je prešao u ovaj u Juventus, zanimljivo. Korunić isto, to je dobro, Korunić ostao. Dobro, da baš nema sa nekih. Nema baš nekih dobrih futbolera. Ali, jako ko se sećam, što kad sam jednom pravio karijeru u FIFA 21, vidio sam jednog igrača mladog potencijal, a sad ne, zaboravio sam kako se zove, ali znam kako izgleda. Sećam, evo ga, Kamara, da. Kamara, ne znam, prvi put. Vidio sam ja njega. U FIFA baga mi dosta puta, ali ono... Sada ćemo vidimo kakav je Kamara. Kamari daje 3 miliona, ja mislim da je to malo za Kamara. Ne. Da, malo za Kamara, da će prihvatiti. Nažalost, Kamara ne može da bude naš navijač, ali dobro. Mislim, ja stvarno da... znam. Znači, ovog igrača, znači... Ovaj igrač koji je prešao iz Barcelone u... Olympic Lyon, mladi potencijal, opet 4 miliona za njega. Ne, njega neće da daje za tako malo pare. Loše, neće da nam ovaj daju. Ko sad osvojio? Ja mislim da je Charles bio, nije, sad treba da sigla. Znači, trebaju da igraju, Chelsea i Villarreal. Ajmo sad da Fulham, znači igramo kup, lavo, ko je kup? Lavo Karabao kup, šta je ovo? Dobro, send. Dobro, sad mi, ne piši izgleda ko je kupal, dobro, nema veze. Sad ćemo da uđem u utakmicu, samo da nam čita, ja stvarno izvinjavam. Ako nekome, evo ga Mitrović koji je postigao taj gol protiv Portugalije u zadnjoj minutu. Svaka čast Mitroviću. Ja očekam od Mitrovića da, čekajte samo zvonim da smanjim, izvinjavam se stvarno, da smanjim. Evo do kraja ću da smanjim da ne bude, e tako. Znači, idemo u utakmicu, nadam se da možemo ovdje da pobedimo. Dobili smo dobre igrače, nisam ništa toliko dobro, ali za nas bi su dobri. Tako dajmo, počinjemo. Tako da, nadam se da bismo ovdje pobjedili. Ja bih volao da pobjedimo, sad su ovdje odlično prošli. Ovdje sada Čaloba mora da uzme loptu. Čaloba uzima, ali na kraju naša lopta, zanimljivo dobro.
Toba je odlično uzela loptu. Sada vraćamo loptu do Čolobe. Čolobu do Palmera. Evo Palmer, prvi kontakt sa loptom. U dresu Fulama. Ne znam što se i kaže, stvarno. Palmer, tamo je dole Aleksandar Mitrović, Aleksandar Mitrović 1-0, već u 8. minutu. Izgleda Karabaku. Tako da, 1-0 vodimo od 8. minuta. Mitrović je strelac. Mislim, od Mitrovića se to i očekuje, mislim. Sad ovdje ispali smo. Čolob ovdje mora da odigra dobro odbranu, ako misli da uzme loptu. Skače tu, sada Čoloba, može li Čoloba da dođe do lopte? Čoloba vuče tu loptu. Staće Čoloba, ali grešku sada pravi. Grešku pasu. Ne, ovdje smo ispali i nažalost prijemo gol za 1-1. Prijemo gol za 1-1. Šta sada se radi? Nismo izašli sa prvim, nismo, morat ćemo napravimo i drugi tim. Sada Palmer vuče tu loptu, Palmer neke finte radi tu Palmer, može Mitrović tu dolazi loptu, Mitrović gubi loptu na žalost. Ne može Mitrović, ne mogu Mitrovića prođe na žalost. Sad ovdje kad bismo pokušali da im uzmemo loptu, ali ne uspjeva nam baš. Naravno, namješteno na Legendary, ali ja ću da prebacim na Ultimate zato što je bukvalno meni ovo prelako. Iako je jedan svakako ono... Mislim, zavisi od utakmice. Zavisi od utakmice, izgleda da nije prelako, izvinjam se. Mislim, ranije kad sam igrao tako sa jednim globovima, nije mi tako bilo. Naprimjer, kad sam igrao lupom uzmem Everton i igram protiv Liverpoola, dobijem Liverpool, pa mi to malo bilo čudno, ali izgleda da nije tako sada sa slabim globovima. Ok, vraćamo loptu do Seri. Ne znam kako se čita, ali zovem se valjda Seri, ne znam. Čoloba, dobra je. Na mestu sada ne znam baš sve igrače, zato i ne govorim imena. Evo Robinson može čak da napravi nešto. Robinson vuče loptu, Robinson se namješta na šut, ali brani. Neverovatno. Sada može vidjeti da lopta na Čolobu ovdje, ali ne ide. Skaču tu naši igrači. Nažalost offside, nekako je offside. Ja sam ne znam kako, ali nekako je offside. Sada Mitrović. Mitrović, pokušavam se nešto i da napravim. Sada moramo ovdje da se pazimo. Uporno idu na tu donju stranu, klizamo sa Robinsonom. Robinson pravi faul i dobio žuti karton, nažalost. Sad moramo da se odradimo nekako. Skače Čoloba, ali Čoloba nije smogao da dopusti. Sada može loptu do Wilsona. Wilson do... Može li loptu do Mitrovića? Može, Mitrović. Opet u šanci za gol. Mitrović! Drugi gol u ovoj utakmici. Aleksandar Mitrović je strelac. Da vidimo. Odličan šut. Da li sad možemo da napravimo nešto? Sada opasno, sada Čoloba tu. Kušnjama, nije ovo Čoloba, izvinjam se. Imaju korner. Sad se treba opet odbraniti iz ovog kornera. Bravo, sada odlično, Wilson, sada može i kontranapad. Sada može i kontranapad, sada vidimo da možemo nekome, može tamo Mitrović na drugoj stativi. Mitrović, skače Mitrović, hat-trick, pa da li je ovo moguće? Kako Mitrović samo igra u utakmicu? Najlaganije vodi
Fulham, znači poveli smo, oni su izjednačili, pa oni poveli, sada smo mi izjednačili, pa mi poveli opet. Odličan centar šut, nikako ne mogu da skoči više od Mitrovića, više od Mitrovića. To što mi, naravno, u komentarima, pošto ja sad ne mogu da ih čitam, ali svakako u komentarima, pošto sad će im i sljedeći klipovi, to je sve da znate. Krećemo sada aktivno. Samo da znate, ja sad ne znam da li ću moći sad za ove radne dane, pošto kreće školu, to znate, morate sve. Morate da se uči to, možda neki kontrolni, ne daj Bože. Ali ako budu kontrolni, neće najvjerojatnije tada izlaziti streamovi i klipovi. Sada nemojemo. Možda sutra izađe neki klip, najvjerojatnije će sutra, ali ako ne sutra, onda kad se vratim iz škole, pošto ono. Ali možda i ne, možda i ne i sutra. Možda preko sutra, ali ja mislim da bi mogu sutra. Tako da sada imamo napad. Sada vučemo tu loptu. Namešta se na šut! Nažalost, nema gola. Ajde, centar šut na Mitrovića, ali... Nema na Mitrovića. Sada Palmer dolazi do lopte. Palmer! Mnogo loše Palmer. Dobro, barem smo izborili korner, ako ne išta. Sada ide centar opet na Mitrovića. Ne, na. Sada ovdje moramo da se obranimo. Moramo da se obranimo ovdje nekako. Što je najbolje moguće da se obranimo. Richardison je prošao Spurse, koliko vidim. Dobro, offside. Ajmo sad da možda stavimo tačku na ovu utakmicu. Mislim, iako je opet 3-2. Nekada smo dali taj jedan gol, to bi bilo 4-2, ali opet bili bismo prednosti 2 gola. Sad ovako jedan gol i možda i oni mogu i da prokrenu. Sada, ovdje dobro igra. Dobro igraju. Sada zanimljivo, sada može da bude veliki problem za nas. Ispali smo to, dobro. Sad ajmo, Wilson. Wilson može li Wilson? Staći Wilson. Wilson pokušava nešto, to nekako da prođe, ali ne. Nekako su uspeli da mu uzme loptu. Sada ovdje Čavoba mora da uzima loptu kako i zna i ume, ali prošla je lopta. Uff, kradu nam sada loptu, problemi za nas. Ajmo sada Wilson, gore sam. Uff, sad da li možemo da im uzmemo loptu, možemo. Sada vučemo tu loptu. A ne, zašto sam nastavio da vučem tu loptu, pravo ne znam. Opasno je, ispoje. Sada Čaloba tu, ispoji Čaloba, jaj, nažalost, daje nam gol. Stvarno, baš onako dobro, perfektan gol. Stvarno, ne znam sad što je valjeno tu rašlje, ne znam gdje. Problemi za nas. Prima tu loptu, Wilson izašao, dobro. Nadam se da bismo mogli da sad opet povedemo, što bi bilo super. Ako ne, valjda da se igraju penal. Ok, Palmer, odlično, Palmer se snalazi, staće Palmer. Malo ne, kradimo loptu. Uff, sam malo mi to da presjeću tu loptu. Sada da li može, ne, kakva sada greška. Dobre, odličan start. Sada možemo, sad je povređen njihov igrač, tamo leži.
valjda mnogo sam valjda povredio, ne znam. Tamo Mitrović. Aleksandar Mitrović, kako loš šut Mitrovića. Sad će da leži još igrač, mislim. Sad ćemo da vidimo kakav je to bio start. Evo, sad tražu oni neki karton da dobije, ne znam ko je dobio sad, ako me uklizo perfektno. Sad ćemo da vidimo šta se to desilo. Pa dobro, iskreno pao je možda... Aha, dobro. Okej, okay. Pa jeste, jeste. Razumim se da što dobro. Pa izgleda jako baš. Može li da udari čaloba tu loptu? Je li obio čaloba? Nije, izvinjam se. Trebamo opet da im uzmemo loptu sada. Može čaloba odlično tu. Bravo. Spucavamo tu loptu. Ja sad ne znam šta će da se... Mislim, šta se sad igra, ne znam. Penale si igra, ja ne znam reći. Penale igramo. Prvi šudarac. Sigurno, sigurno. Sada Mitrović. Aleksandar Mitrović. Mitrović. Mitrović, nažalost, maši. Aleksandar Mitrović, koji nije baš dobar u šutevima. Bacamo se tačno. Bacamo se na... pravu stranu, sad moramo da dajemo gol. Dobre, smjereno. Postižemo gol, sad smo izjednačeni. Moramo da brani. Nisto opet stranu. Dobre. Bacio sam se, ali ne znam što se sad je Palmer. Palmer. Može li Palmer da zatrese mrežu? Može. Ne može, može, dobre. Malo falilo da odbrani ili da to... Mislio sam da je lopta otišla pored gola, baca se. Po sredini šutiraju. Ne znam stvarno zašto. Sad ćemo i mi po sredini. Red. Uff! Previše jaka lopta. Sad smo ovdje sami sebe oštetili. Brani, opet brani. Sve šutiraju na istu stranu. Može li čaloba? Ne. Ne znam stvarno ko... Čaloba izgleda da jeste. Imam dva reč koji se zove Čaloba. I postiže gol za boljc, mislim, za pobedu. Dobre, mislim, išli smo na rizik, idemo na penale. Opet, barno smo pobedili, ako ne je to. Njihov igra izgleda. Pa Mitrović isto bio. Hetrik. Aha, nije postigao taj gol. Ok. E sada, gledajte, ja mislim da bi, ja ću ovdje skipam cijelu sezonu jer iskreno nemam šta da igramo. Ovo su sve utakmice koje mi ono lagano možemo da pobedimo. Do tada dok... Čekaj, imam neke probleme, izvinim se. Evo ga. Skipimo do kraja sezone. Nadamo se da ćemo ući u Premier Ligu. E sada, gledajte. Mi bismo mogli sada, ako... Znači, obavezno bacite like i ovaj. Mislim, ne morate sad subscribe jer opet krenuli smo tek sa klipovima i to. A ja samo da vam kažem, znači evo opet govorim, sutra će najvjerovatnije ujutru, opet ću da govorim, ujutru ili kad se vratim u škole će biti ovaj klip. Neće biti live-a, možda live ne znam sada, ali mislim da će, ono, neće imati vremena za live, tako da... opet mislim da bismo ovaj mogli da... Barem klip, ja mislim da bi mogli da snimim. Tako da evo sad se to skipa.
Da, samo da vam pokažem. Daj mi samo te... Ne to. Gledajte, mi možemo da snijemo i ovu, ovaj Gran Turizam. Imam CD, evo, kako mi neko ne veruje, imam ga CD. Možemo to da snijemo, pošto, ono, nećemo samo FIFA da snimamo, to da vam bude onako, ali najviše FIFA, možemo Fortnite, tako, Rocket League nećemo da snimamo, jer to mi se iskreno ne snima. E sad, ovu igricu, imamo još jednu igricu, samo da je izvedim, čekaj, neću da izvedim, neću da je radim. Čekaj, samo da je. Evo. Evo i ovu igricu, ne, evo, neki možda znaju. Imam sva tri dela, krenut ćemo. Ja sam rešio prvi deo, igramo, sad ja igramo drugog dela, pa sad od početka već nisam igrao. Mislim, igrao sam ja od početka i sve sam to prešao, ali sad sam na drugom delu i naravno to je FIFA 22. Imam ja još puno igrica, samo na Sonyju, koju ovaj, možemo isto da snimam. Mislim, to ću i da snimam, najvjerojatnije. Ali igrice koje neću da snimam, to sad mogu da vam pokažem, ako želite. Samo će ovo da se prekine. Evo, Minecraft nećemo da snimamo, Rocket League nećemo, Fortnite hoćemo. Dobro, PES22 naravno nećemo. E, ovu košarku, 3 of 3, ko igra, mislim, to možemo isto da snimamo. Ok, ovo ćemo da snimamo. I Tomb Raider sam isto ceo prešao, tako da to mi se iskreno... To nećemo da snimamo, Tomb Raider nećemo da snimamo. Ja se sada, što vidim, pošto vidim ovaj da nema baš puno ljudi, ali to, više nema nijedno. Gledalac, tako. Naravno, vi mi pišete dole u komentarima što želim da ovaj... Snimamo, evo sad Wolverhampton, bit će tu zeznuto protiv Wolverhamptona. 4-2 nas je Wolverhampton nažalost pobedio. Sada da se radi. Sada gledajte, mi ako uđemo u Premier ligu, to bi za nas bilo super, iskreno. I tu u Premier ligi da uđemo u top 10, nekako. To bi bilo onako baš dobro, ali ako ono, u Premier ligi isto budemo onako da ispadnemo, onda ne vjerujem da bismo nešto mogli dobro da napravimo. Samo da vratimo ove igrice. Naravno, ovo je samo klip, ovo neće biti karijera. Znači, sutra, a možda i sada, kad završim live, će biti klip. Premo, ovo sad nije karijera, ovo je samo rebuilding Fulamga. Mislim, nisam sad povećao onako do para, onako nisam povećao. Ali svakako, ono, mislim da bismo, skipat ćemo sve. Doći ćemo u Premier ligu i tu ćemo da stanemo i sad ću da izbacim klip, pravit ću novu karijeru. Samo ću, mislim, ja sad ne znam sa kojim klubom da pravim, ali dobro. Naravno, ono, nećemo da snijemo u Premier ligi, bolje kad pogledam, jer ovo samo rebuilding Fulamga, tako da, naravno, igrat ćemo sa nekim drugim klubom. Nekim boljim klubom, naravno. Ja samo da se završi ovo i staćemo na live. I krenut ćemo sa novom karijerom. Karijera će naravno da izlazi svaki dan, ali ne vjerujem, možda nekad će dva dana trebati. Mislim, to opet dok se napravi sve to, tako da opet.
Ja sad možda neću biti aktivan nekog mjeseca, na primjer lupam, jer treba nekad stvarno ono da se uči i to, pa možda nekad neću biti ni tu i to sve. Ali dobro, mislim ono, imamo dovoljno vremena. Tako da mi da ne žurimo. Sutra, nažalost, škola, ali dobro. Ovo baš pora ide, dobro. Evo sad, nema ovdje baš nešto. E, ljudi, sad kad se završi ova utakmica, stajemo, idemo da snimamo... idemo da se prebacimo na trovo. Idemo na trovo, čekajte samo, evo, od kraja utakmice. Idemo na trovo, pošto opet trovo je bolja platforma. To je sve, svi prebacimo na trovo. Samo čekajte... Samo čekajte, samo nešto da vidim. Uvijek, nemoj se nešto da vidim. To je bilo to, idemo na trovo, tako da... Ćao.